po čemu ćete pamtiti 2020. godinu? Po koroni. O, majko moja, po koroni. Po koroni, po čemu? Da li imate još nešto drugo da pamtite sem korone? Pa imam lepih trenutaka sa decom, inače. Što se lošeg tiče, to je korona. Pa lepo, deca nam su na fakultetu, ovi stariji, oni su dobro, to nas raduje, tu se obradujemo, daju ispite redovno i to. Po čemu ćete pamtiti 2020. godinu? Po zdravlju. Osrednje nakon, ne znam ni šta da kažem, i po dobro i po lošem i po dobro, ima i pozitivno, ima negativno. A po koroni? A, korona je sada u celom svetu, ne vredi. Vidjet ćemo, ako je neko gledao sinu Čirilicu, doktorka Grujićka Nestorović, lepo kažu ljudi. Po ovoj zarazi, najviše po tim zabranama, maskama i ostalo, nažalost. Nešto lepo? A, lepe želje za zdravlje. Šta ćete poželiti u ponoć 31. decembra? Sve najlepši i mirnik bude. 31. zdravlja. Porodici, meni manje više, ja imam već 67 godina, ne mogu da očekujem neko zdravlje i u tom smislu jedino to. Za iduću godinu želim vama i svim građanima da bude godina koju ću da zaborave, zato što neće biti ni najbolja ni najgora. A kažete vi meni, po čemu ćete vi pamtiti 2020. osim korone? Neću uopšte da je pamtim. Ona je godina zla i neću da je pamtim.